opština Kuršumlija, atar sela Dankovići. Ovaj voćnjak veličine pola hektara već od ove godine biće obnovljen. Dakle, vade se stare sorte, šljiva zasađene pre nekoliko decenija. Biće ovde jedna moderna plantaža na pola hektara, ali porodica Milanović iz Kuršumlije ima ambiciozne planove. Za sledeću godinu planiraju nove plantaže na 5 hektara. Svakako u čitavoj ovoj priči pomaže im novi traktor IMT 539 koji su kupili zahvaljujući subvencijama Fruits and Berries sa Danskog programa za razvoj voćarstva i Ministarstva poljoprivrede. Bez traktora ovaj posao ne bi mogao tako lako da se završi. Staru džanariku, moravku, požegaču zamenit će novo mesto u Čačanka Rana, Čačanka Rodna i Stanley. Goran Milanović, uspešan trgovac iz Kuršumlije, rešio je da napravi zaokret u svom i životu svoje porodice. Rešili smo da se bavimo voćarstvom, to jest poljoprivredom. Imamo stare zasade voćnjaka ovde u Dankoviću, koje je moj otac sadio zadnjih 20 godina, ali mi bi to sada obnovimo, da zasadimo neke nove sorte šljiva, ali uz konsultaciju stručnjaka iz poljoprivrede i stručnih službi u našoj opštini Kuršumliji. Inače, imamo nameru da se tim bavimo ozbiljno i krenuli smo sa donacijom Fruity Bears koji nam je donirala sa 50% povratnih sredstava u kupovinom jednog traktora IMT 539 i mi smo zadovoljni sa tom donacijom. Program je ispoštovan i mi idemo dalje da kupimo neke priključne mašine za taj traktor koje su nam neophodne u voćarstvu da bi to mogli ozbiljno da se bavimo i da proširujemo proizvodnju. Kako ste, Gorane, čuli za konkurs Fruits and Berriesa i ministarstva? Pa čuli smo preko kolega, preko iz drugih opština, iz Blaca, Prokuplja, koji su sa njima sarađivali i rekli da je to ozbiljna organizacija, da možda se obratimo sa pravim programom, da će to biti ostvareno ukoliko mi stvarno imamo pravih želja i volja to da radimo. Da li ste verovali da će stići ta subvencija? Pa u prvu ruku smo verovali, pa onda je došlo do nekih priča, kao u svakom malom mestu ljudi pričaju jedno drugo, međutim sve se to obistinilo i sve je bila prava priča i sve je istina. Krećemo sada od 50 ari, a već na proleće zasadit ćemo još toliko. Krčit ćemo stare i zapuštene voćnjake i podizati nove plantaže, kaže Goran. Plan je da u narednih nekoliko godina na svih 6 hektara zemlje koliko posjedujemo zasadimo voćarske kulture. Za tako ambiciozan plan i hrabar potez Goran ima veliku podršku porodice. Luka, jel voli poljoprivredu? Da, obožavam. Koliko godina? 15. 15 godina. I pomožeš ocu, jel tako? Da, da. Brat takođe? Da, da, svi. Šta planiraš da u životu radiš? Možda neka ozbiljna poljoprivreda, tako? Pa moguće, vidjet ćemo šta će se desiti. Planirate svoju budućnost u Kuršumliji. Tu su vaša dva sina koji vole poljoprivredu i koji vam puno pomažu. I ono što je najvažnije, čini nam se da se ozbiljno bave voćarstvom. Dakle, da se konsultuju agronomi, inženjeri, zaštitari i da se radi na drugačiji način. Ne kao što je vaš otac i kao što je ono tradicionalna poljoprivreda bila ovde u Toplici. Pa da, baš zato i kažem, to nam je u planu da se to ozbiljno bavimo time, normalno uz saradnju stručnih službi iz poljoprivrede, iz voćarstva, da bi nam oni dali savete kako to da radimo, da bude i profitabilno i da bude isplativo. A mi smo tu da damo naš trud i našu radnu snagu i da uđemo u tu priču ozbiljno ukoliko to bude bilo i da ostanemo ovde na ovim krajima. A u selu Igrište koje je na 1100 metra nadmorske visine, ljudi su se mnogo iselili, a mi smo napravili porodičnu kuću da bi mogli da živimo i da se bavimo tim i da imamo gde da se smestimo i gde da obavljamo te radove. Ukoliko to bude ipak isplativo u neko dogledno vreme. Ne mora odmah u neko dogledno vreme da ipak bude malo isplativo. Koje biste voćarske kulture da sadite? Čuli smo šljiva, višnja i još nešto. Pa čuli smo, dobijamo informacije da je ta borovnica isplativa, da to može na tim visinama da se radi. Sad ima i malina, kupina, jagoda, ali opet ne bi ništa producirali dok ne stvarno dobijamo analizu zemljišta i da sve uđemo u pravu priču pa da vidimo šta onda može da ispadne iz te priče i da bude ipak to neka ozbiljna priča i ozbiljno voćarstvo, da ne bude samo priča na papiru. Goran, kao i svaki uspešan trgovac, vrlo dobro zna da se ništa ne radi na pamet. On u poljoprivredi vidi budućnost i njegovog gazdinstva, ali i ovog dela Toplice. Uslovi za razvoj voćarstva su idealni, ali bez ulaganja u infrastrukturu, izgradnju hladnjače, prerađivačke industrije
i svakako bez subvencija teško da može da se očekuje brz razvoj ovog dela Srbije.